Pa jesi dobro? Dobro, ne vidim te! Eto slika, tu mi je. Pa ko je na ovoj slike? Pa to ja, Savo, ko će biti drugi, neće biti komšinca mi. Ko je ova žena nešto poznata? Kako ne znaš tko sam? Ne znam, jesi imala drugo ime neko, žudi? Nisam, uvijek sam mala 12, kako ne znaš? Manuela, odakle si mala? Pa kseljak, Savo. Kseljak? Kod Zvornika, jele? Nije vam, kod Sarajeva. Kod Sarajeva? Nije, tata, kod Živinica, tamo pove. Nije, nije, kod Sarajeva vam, Savo. Šta ima u kiseljak? Dođeš pa vidi. Boga, nema puno limunode, čim se on zove kiseljak? S kime živiš? Sama. Osmane! Čovjek joj se zove Sam. Koliko ima godina? Čudi, ja pričam za mene ova. 27, Savo. 27. Nisam komunikati ti sve. Jesi bila udavana, čudi? Nisam nikad, Savo. Što? Nisam, neće me nikad. Gdje si, ljepot kraljice moja? A reci mi onaj, šta radiš, čime se baviš? A Savo, ne radim sad ništa. To! Nema posla, Savo, imao šta kod tebe da dođem da radim. Ako treba. Evo, Matine, evo nam Save, Matine. Sve bezobrazno. Za mene je trebao... Čovjek što pisao, komentar se beko. Idemo, tap, šer, moramo ga pobijet, moramo. Ako liče, treba te. Moramo ga pobijet. A reci mi, ne radiš ba... Ne radim, Savo, sad ništa. Dobro, slušaj, znaš šta mogu te zamoliti? Ajde, reci. Posle ove, kad završim da iziđem, evo mači, kaoš, balim se s engleskim. Da tražimo kaj, kakvu strankinju. Ja. Može, nije problem, kad završi. Dobro, a šta još radiš ti? A ništa, Savo. Sad sam, sad odmaram. Čudno, oči? Jesu vam dobre naočale, Bog te je. Ovo su babine, ovo dedine. Oj, pa te zamijen, ti si dedo. Oj, ti babi. Sve je babina. Nemoj beku dirat, bolan. Ona zna, ona bit bit zna. Kako je znaš? Ona mene zna. Pa znam, ja. Savo, znam i tebe, ali ti skontač ti kako sam izna. E, da vam zabija kod ovi ljudi kad smo pilotinu sam tovar išao na nam bijesak. Ja sam Janković. Ja. A šta kažeš, mala 12? Skontač ćeš ti tko sam ja, upal ćeš ti klikere. Ne mogu skontač nikad, u mene je... Mozak imao neki napad, ja ništa ne mogu skontati. Pa vidim, promijenio se u zadnje vrijeme skroz. A gdje sam poznao glas ovim ženom koja sam nekad pričao? Jesi nekad prijatelj. Nisi ti sa mnom nikad, samo da tebi nešto kažem, nisi ti sa mnom nikad pričao, ali jesi pisao preko Instagrama. U, evo. Najdje sam odpravljam. Sine, najdje 500 poruka ima na Instagram. Pa ne vezi. E, ja ću se tebe poslije live-a javiti na Instagram i ti ćeš skontat odmah. Aj, ljebat, da bi mi baš kuhaj. Možem tako. E, može ljebat. E, i onda ćeš skontat ko sam. E, belaja, Martino. Joj. Ne mogu skontam, Boga. E, Savo, baš mi je drago da igramo. Uvijek sam imala želj da odigram s tobom jednu. Zovi svaku večer, ja ne mogu skontam ko sam. Kada ja ko? Javit ću se na Instagram i skontat ćeš, imaš sigurno moje poruke. Ne znam, Boga. Skontat. Sam nisam izdala, više. Ljudi, možemo ga pobijedit? Možemo li ga pobijedit? Ne možemo. Bo totač bezobrazna. Biraš. Beko, ti si bolji od Čači. Bez obraza.
Čuj, nije se udovalo nikad. Nešto mi... Ne boj me! Bezobrazna. Mlada sam bola sam. Te otac i s njima mi se glava mi živce. Ništa, ja mi se posle pa ćemo igrati. E, skontaćeš, Savo, hajde. Aj, vidit ću. Aj, čao vam. Čao. Čekaj. Šuć sada. Savo. E. Da ti se zapalim, brate, hvala ti što si mi uzeo čovjeka, hvala ti puno. Nije samo, nije to, nije Savo, sve Savo što je on tebi prevodio i ti vičeš ja, pa i kon je sve govorio ružno o meni, ti vičeš ja. Nije tako, nije istina, ja sam rekao, nije Savo rekao. A Savo... Pa kao to bavio, bilo 500 ljudi ovdje ima u lajvu, jer tako. Sam rekao da čovjek ne baca neću, da ispane, ja, mi, yes. Onako ne znam, tako je. Jes, ja sam govorio neku bacu. Ta jasko je, ja kad sam bio kod vas u live i otišao sam na profil od čovjeka, čovjek me otpratio. Kad te otpratio? Evo malo. Sad ćemo ga... Šta je Kroato, šta ti hoš, hoš se ti potući frajeru? Ma neće tući, ali samo stvarno nisam ovo od tebe očekivo. Ne, ali ti, mi ćemo od tebe očekivati. Nisam matere, nisam loše mislio. Kunim se u život tebe. Znaš da nikad nisam imao problem jedan s tobom. Nisam kad nikome napisao je giftaj mene i nemo njega. Savo, čekaj. Jel mu se to ti pravdaš nešto? Pa nije, iz... Sad kažu, napustio te čovjek od meni ili neko od... Nemoj. Pa eto, radi Pajkonija, radi tebe. Šta radi njega? Nije baš, šta je došao... Samo... Ne, šta je on gasi, sad on ne... Ne, te, Savo, nemoj, molim te, čekaj, molim te, nemoj, ba, ti si moj gost, ba, ja iću stavio. Ma ovo je Đubro, ba, sačekaj, da mu ja objasnim neke stvari. Šta je, Kroato, šta ti imaš proti mene? Šta je, gdje je zapio, frajer? Kako sad ima neka ova smrdi buba manja? Šta kaže? Čut. Kome je mater, bo, koji? Smrdi buba, stanimo. Smrdi buba, čekaj, sačekaj, Sav. Oj, čekaj. Bobe, jarabi. Samo da znaš, Savo, da ti ovo zaborav nikad neću. Pa ikon je bo... Sav, ovo ne lajba. On uze upalio se, malo sprda se. A ti mi to napravio. Hvala ti, brate, da čuje na čuo, eto. I staj, nemoj ti njemu to da govoriš. Nemoj ti, Savo, ima da uzmiješ ovoga Aska, ja ću ti ga pokloniti. Ja ti ga poklanjam, je, šta, ovaj Kroato bi sve da, sve može sebi uzuo. Nemoj ti, baba, ikoni, ljubite, brate, ja sam dobar, materin su... Nisi, nismo ti, Savo, ja i ti više nismo dobri. Eto, pa nek nije dobar, sa mnom je sad dobar, evo, sad je sa mnom dobar. Savo, nemoj da mi se pomijete. Savo, ti si moj prijatelj. E, slušaj, dok sam ja ovdje, tebi neće ništa faliti. Saba, oni je propali. Evo, neki otišao. Hvala, drago. Evo mi odigrati još jedan. Nemoj, ljubite, ne vidi. Hajde, još jednu sa mnom.